Pozdrav ljudi, evo posle dužeg vremena jedan podcast, danas imam novog gosta, momka koji je pokrenuo svoj podcast u fudbalu, koji je organizovao jednu ekipu koja se bukvalno bavi fudbalom, ne samo domaćim, nego i evropskim, ali da vam ja ne bi pričao o tom, evo da predstavim hosta, tako mogu da kažem, sa Adriatic podcasta, Marka Milenkovića. Marko Imenjače, dobrodošao, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala puno, Mare, na pozivu i pozdrav veliki svim tvojim gledalcima. Hvala. Ajde da krenemo malo od tvoje priče. Eto, pokrenuo si podcast pre par meseci, pa malo da uvedemo gledalce u vašu priču. Ajde da vidim kako bi mogao da najlakše i najbrže obrazložim. Ja sam neko ko zaista dosta voli i prati sport, prvenstveno fudbal i košarku, s tim što u posljednje vreme dosta pratim NFL-a i generalno posljednjih godina sam bio dosta ljubomoran kad god bih pogledao kako, na primjer, ta što YouTube, što scena sportskih medija izgleda u zemljama kao što su SAD, Španija, Britanija i slične. Uvijek sam se pitao da li postoji nešto slično kod nas i da li je moguće uopšte reciplicirati tu scenu, taj uspeh. Za sada vidim da to ide dosta slabo i žao mi je zaista što je tako. Jasno. Jer ja znam da smo mi, kao i navedene zemlje, Španci, Britanci, Amerikanci, velika i jaka sportska nacija, zaista nam je to nekako u genima, ako bi to mogao da kažem. Slažim se. I stvarno mi je žao zašto kod nas nema tog nekog boljeg proboja kada je to polje u pitanju. Ali evo, ti se ovim baviš godinama i ide ti sasvim fino, nadam se da će biti još bolje u budućnosti. Ja sam skoro pokrenuo neku svoju priču gdje sam okupio ekipu, da kažem, fudbalskih stručnjaka. Uglavnom je to ekipa s kojom se dugo pratim na Twitteru i jednostavno neko smo se tako spojili razmenom mišljenja. Odlučio sam krajem prošle godine da formiram jedan panel za svetsko prvenstvo koje je prošlo fenomenalno, barem za mene, za našu reprezentaciju nažalost nije, da, ali ja sam bio veoma zadovoljan svojim ishodom, tako da pošto je to dobro prošlo, nas četvorica, petorica smo se našli nakon svih onih praznika u Beogradu, otišli do jedne kafane, lepo pili, jeli, dogovorili se za nastavak saradnje i evo od februara smo počeli da radimo streamove Lige šampiona i reprezentacije. Možete, evo, utorak je prilika, ko god nas ne prati, možete da nas zapratite, radit ćemo, dakle, utorak odmah posle utakmice, live stream, analiza, komentari, zanimljivi podaci i slično. A ja nekako samostalno planiram, pored svih tih streamova, neke specijale u koje ćeš i ti biti uključen, dragi Bože. Sa zadovoljstvom. Tako da ono što kažu naši drugari preko bare, stay tuned i to je to. Super. Nadam se da nisam odužio. Ne, tamo posla imamo dosta vremena. Ajde da krenemo odmah direktno na teme. Ja, eto, od kog podcasta vašeg sam krenuo, to je bio podcast o našoj reprezentaciji, pa da tu malo razmenimo mišljenje. Evo, ovo da kažemo, Dragan Stojković 2.0, da kažemo, jedna nova epoha, išlo je to kako je išlo. Imali smo to svetsko prvenstvo, malo opravdano, malo neopravdano, doživjeli smo, eto, loš rezultat, mislim da se sa svim, da ne postoji čovjek koji se sa tim neće složiti. Absolutely. Možemo možda i u nekim drugim podcastima pričati o nekim razlozima, ali suština je jasna. Izašao je Pixi sa jednom novom, neću reći taktikom, taktika je manje više ostala ista, ali ono što se meni čini, ali nisam baš 100% siguran, jeste da postoji jedna doza opreza u njegovom radu. Vidimo da su konferencije za medije otišle jedan stepenik ispod, nema više onih samopouzdanih izjava. Kako tebi deluje Pixi? Pa vidi, malo pre kad si spomenuo Pixi 2.0 ili 2.0, ja se odmah setim, i to često ponavljam i u našim streamovima koje smo radili posle samog svjetskog prvenstva, reči mog kolege i druga Nikola Jankovića, koji je rekao da jedan Dragan Stojković je ušao u avion za Katar, a drugi je izašao i nažalost po sve nas ostao tako. Tako da zaista imali smo Dragan Stojkovića Pixija 1.0, koji nas je vodio tokom kvalifikacija,
i ceo taj prolog i uvod na, ka svetskom prvenstvu. Međutim, kad smo sleteli u Katar, nešto se kod njega promenilo. Da li on jednostavno, da li je shvatio ono, težinu tih svojih reči, da li je shvatio da je ovo možda čak preveliki zalogaj za njega, da jednostavno niti on nema kvalitet, niti sama ekipa nema načina da potkrepi te njegove reči. Ja zaista ne znam, volio bih da saznam, volio bih da u jednom trenutku razgovaram s njim, da zaista vidim šta se desilo. Verujem da ona situacija, ako sećaš, koja je također bila jedan od uvoda u naš odlazak na svetsko prvenstvo i pokušaj nekih nakaradnih, vanrednih izbora u Fudbalskom savezu pred sam početak prvenstva, mislim da ga i to generalno dosta destabilizovalo. Mislim da dosta ljudi je zaboravilo za to. I, a bitan detalj. Tako je. Jer, mislim, ako zađemo malo u ljudsku psihu, ti, zamisli ti imaš jasan plan kako ćeš i šta ćeš raditi tokom tog prvenstva, imaš taj tim ljudi, imaš taj personal, to osoblje, i onda će se desiti nešto tako veliko koje ti jesi uključen. Jer ja sam čuo dosta ljudi što bliskih srpskom fudbalu, što ono casual navijača, da se tako izrazim, da je Pixi manje više u Fudbalskom savezu posljednjih godinu dana bio i selektor, i trener, i domar, i sobarica, i šta ti ja znam. Imao je velike ingerencije, to je tačno. Tako, to je tačno, da. Tako je, to je, znaš, svaki projekat koji bi se desio, svaka priča koja bi se pogurala, Pixi bi bio tu. Što je zaista preveliko za jednog čoveka. Sam posao selektora, nacionalne selekcije, selektora zemlje, je ogroman sam po sebi. Ako ti njemu natovariš još toliko dodatnih, ono, toliko dodatnog bremena na leđa, kogod taj čovjek bio, ono, ume da bude previše. Jasno. Ja mislim da pored toga svakako treba i istaći da, kao što si rekao, imao je plan, došao na svjetsko prvenstvo, video je da neće moći svoj plan da sprovede u delo, jer verujem da on te tri utakmice pripremao mesecima, i onda je shvatio da on nema igrače koji su potrebni da to iznese. Pogotovo što, ajde, mi imamo tu ofanzivnu taktiku gde nam je taj pressing napadača jako bitan koji je izostao i sad ti vidiš da to nećeš moći da odradiš. Jednostavno, to je problem. Hteo bih samo još oko Pixija da te pitam, to što je sad izašao jedan novi Pixi, da li je to nužno loše? Nužno loše, zašto? Pa loše zato što ja zaista mislim da posao selektora, pa posljednje nekoliko godina i svakog trenera velikog kluba nije da bude trener, nego da bude medijska ličnost, motivator, neko ko će da podigne ekipu kada ne ide. I naravno uvijek je loše kada ti dobro kreneš, onda promeniš tu priču. Znači, dobra stvar je kad kreneš loše i dođeš do dobrog. Nikad nije dobra stvar kad kreneš dobro i onda ideš silaznom putanjem. To je ono što se desilo Pixiju. Ja njega zaista ono volim i cenim. Nisam bio pristalica njegovog imenovanja za selektora. Prvenstveno sam se vodio time, nama iskreno mislim da je potrebniji neko ko je mnogo bolji trener u stručnom smislu te reči. Neko kao što je Thomas Tuchel, Julian Nagelsmann, ne mislim naravno na ta imena, jer jasno, mi kao prvenstveno nemamo novca da ih priuštimo, ali neko od tog kova. Međutim, ono što sam ja video od Pixija, kao i svimi tokom kvalifikacija, je upravo ono što sam ti rekao. Da. Ono što je, na primjer, Zinedine Zidane radio u Realu. Zidane nije imao praktično nikakvih kredencijala da dođe u Real Madrid. Ne samo dođe u Real Madrid, nego da vodi verovatno najjaču generaciju Reala od onih timova 50. godina prošlog veka. To je bilo ono super zvezda za super zvezda. Ali, kada si ti fudbalsko ime, ono staro, kada imaš ugled, kada imaš ono stas i glas, ljudi se uglavaju na to. Nebitno da je bilo u Srbiji Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović i Dušan Tadić, ili eto u Real Madridu Ronaldo, Bale, Benzema i ekipa. Jasne. Znaš, fudbaleri su prvenstveno navijači. Znači, oni su počeli isto kao navijači. Oni su gledali Zidana. Naši momci, ok, nisu gledali Zidana, pardon, možda Dušan Tadić, pošto je ono stariji, mislim, ne možda, verovatno jeste, jer on je 88. godište, a Pixi igra do 2001. ja mislim. Ali
ta mlađa generacija, Sergej, Mitrović, Laković, oni su moja generacija, ja sam 95. godište. Mi smo odrastali na toj priči o Draganu Stojkoviću, na tom mitu o Draganu Stojkoviću. Da, jasno. Naš najbolji fudbaler koji Jugoslavije ikad proizvela, maestro. Tako da sve to nekako utkano u psihu i ljudi te jednostavno gledaju na drugačiji način nego na koji su gledali sve prethodne trenere. I evo da i tebi kažem i tvojoj publici, ovo je također nešto sam ja govorio u svojim streamovima. Ja mislim da sam prošao jedno tri ciklusa kada je u pitanju naše reprezentacije od totalnog loženja, da idemo polufinale svjetskog prvenstva, finale šampioni sveta, palimo kola po Beogradu dok slavimo, do totalne ono apatije i nezainteresovanosti, čak i gađanja prema fudbalskoj reprezentaciji. Ja nisam pratio početak kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, prošlo. Nisam gledao ni onu utakmicu u Beogradu protiv Portugalije. Pratio ja na flash scoreu, pratio ja na Twitteru šta pišu ljudi i šta god, ali nisam htio da gledam, kao neki ono moj vid bojkota. I video sam da smo na poluvremenu gubili 2-0. Rekao, to je to, ono, ništa novo, nastavlja se ista priča, Marko, ono, legendo, dobro odluku si donio. Međutim, kreće drugo poluvreme, 1-2, vidim ljudi se, kažem ti opet na Twitteru, na društvenim mrežama, da. Uzbudili sve, znaš, ovo je totalno neka druga priča. Završi se utakmica 2-2, ja pogledam highlights, pogledam statistiku, pogledam poslu utakmicu i dođem do zaključka, ovo nije neka Srbija koju ja gledam godinama. Da. Jer mi svih prethodnih godina, kada bi upali u minus, gotovo u minus protiv neke velike reprezentacije, kao što je Portugalija, i protiv manje, i protiv manje je bilo. Tako, ali kažem ti, pogotovo protiv velike. To, ako mi gubimo 1-0, to je kraj. Znači, ako izvučemo remi, to mora da se neko čudo desilo. Jeste. Ali sam ja pogledao, oni su u drugom poluvremenu izašli sa totalno nekim drugim stavom. Totalno, da kažem, u tim svim godinama antisrpski stavom. Da se tako izrazim. Jer naš srpski stav je bio, kao što sam ti rekao, gubimo 1-0, to je to, kraj. Jasno, kraj. Nema srdačnosti, nema borbe, nema želje. Oni su prikazali sve suprotno u tom drugom poluvremenu. To su radili i do kraja kvalifikacija i naravno sve kulminiralo onom pobjedom u Portugaliji gdje su opet oni poveli u drugom. Nestvarna utakmica, stvarno gluposti, mi preokrenuli, dobili u 90. minutu i to ne samo što smo dobili, mi smo dominirali protiv jedne Portugalije u Lisabonu. I to je jedna takve Portugalije, napadački, neverovatno. Ofanzivno, ali da. Svakako, pa, Pixi jeste taj neki mentalitet doneo našoj reprezentaciji. Jer ako pogledamo taktički, slušao sam i vaš podcast, ima tu dosta rupa i dosta i tih, da kažemo, vraćanja u igru naše reprezentacije, u stvari gde on vidi da je napravio grešku i od drugog poluvremena krene, pokrpe se neke rupe, jeli? Tako da, s te strane, to je dobro. Tu fleksibilnost nismo imali kod selektora ranije i, eto, došli smo do tog nekog momenta da zaista imaš reprezentaciju koja veruje u sebe. To da li ćemo mi da verujemo ili nećemo, to ne zavisi mnogo od nas. Da se razumemo, mi da smo izašli iz grupi, recimo da smo ispali, opet bi bilo, možda za mrvicu bi bilo manje hejta, ali svakako bi opet bilo hejta, jer jednostavno to su ta naša očekivanja. Sada možda da malo samo pređemo još igrački kadar. Ako pogledamo recimo ko je bio pozvan za ovu reprezentaciju, izuzev za ovo okupljanje, izuzev Vlazovića, ja mislim da je to, da je to maksimum. Tako je. Marko Dmitrović se penzionisao i da. pametna odluka, vidio je da ima dosta da. Mlađih golmana, neki da. Su bolji. Šta me zoveš da ti sedim na klupi? Ok, tako da igra, ali nek sedi neko mlađi, svakako, slažem se, apsolutno. Tako je. Da. Sem Lazovića, to je to, jel tako? Tako je. Ajde da prođemo malo sve linije, mislim da kod golmana nemamo puno šta da pričamo, mislim da smo tu nikad jači, da, eto, po meni, ono što sam ja imao prilike da gledam, Stojke je bio, da kažemo, najbolji, nažalost, najbolji golman. U ovom veku, tako. Tako je. A sada ja mislim da imamo bar tri golmana bolje od Stojke, tako. Neko moje slobodno mišljenje. Da, ne, rekao bi zaista i sa svim njihovim manama koje imaju kako igri, tako u mentalitetu, što je također mnogo bitno. Reći ću ti kasnije zašto kad budemo prošli ceo tim. I Vanja Milinković-Savić i Predrag Rajković, pa i penzionisani Marko Dmitrović su po meni
kvalitetniji golmani od Vladimira Stojkovića. Jasno, da, koji je išao na neku, ludost njegovu, onu pa je spašavao našu situaciju. I konstantnost. Yes, imao. I ti sam kao i gledalci tvoji su svesni da kada je reprezentacija posebno u pitanju, ta konstantnost i poznavanje tima, međusobno poznavanje, gde ti znaš koju loptu će tebi defanzivac da propusti, kao tebi golmanu da uhvatiš, ili gde će se levi wing back naći u nekoj brzoj tranziciji. To su također ono delići koji kada se sklope naprave jednu mnogo veliku i bitnu priču. Da, u ostalom evo videli smo i sada koliko jedan detalj može da ti odluči utakmicu kao detalj odbrane protiv Crne Gore, pa onda detalj uzete lopte pred prvog gola, tako da jasno. Tako je, apsolutno. Da. Ajde da krenemo od odbrane, mislim da tu ćemo najviše da se zadržimo. Ta kontraverzna odluka da se igra sa tri igrača u zadnjoj liniji, koja je neki kao jedna od glavnih teza protiv te taktike govore da ni jedan ozbiljan tim danas ne igra u formaciji sa tri nazad, što donekle je tačno, donekle i nije. Ja mislim da je nama to prosto nužno zlo, ako mogu tako da... Ma da ne bih rekao zlo. Nama je ta taktika nužna i mislim da i nije ni Pixi došao i rekao e, igraćemo sa tri u zadnjoj liniji, nego jednostavno... Je. Jednostavno nismo u mogućnosti, prvo jer odbrana nam je verovatno najtanja, pa za nekog mog života da se tako izrazim, jer to je nešto što nas je uvek krasilo. Slažem se. Ako pogledaš ona početak 2000-ih, ona generacija, Gavrančić, Krstavić, Dragutinović, da, nakon Vidić. Toga i Bane Ivanović, Vidić, Subotić, tagod, pa čak i kasnije, u onom periodu neke tranzicije pod pokojnim velikim Sinišom Mihajlovićem i Muslinom, bilo je tu kvalitetnih igrača, ali sada znam da nam je to ubedljivo najtanja linija ekipe. Pixi, kao što si rekao, se odlučio za tu postavu i za tu formaciju, jer nemamo izbora. Veliki problem je manjak bekova. Mi jednostavno poslednjih godina, ne znam iz kog razloga, čuo sam neke priče, ali nisam detaljno razgovarao s ljudima o tome. Pričat ću, jer imam dosta poznanika, prijatelja koji i rade i kao treneri omladinske škole u Srbiji, kao treneri profesionalnih timova u Srbiji, da zaista probam da dođem do odgovora zašto srpski fudbal poslednjih 5 do 7 godina ne proizvodi bekove. I nije da ja sad tražim bekove kvaliteta kao što su Bane Ivanović i Aleksandar Kolar. Svakako. Nego ajde da nađemo beka koji će imati kvalitet za neki tim iz Liga petice koji se bori za Evropu. Ne znam šta se dešava, kažem ti, probat ću da saznam, prvenstveno zbog sebe, a onda i zbog drugih, ali to je drugi problem. Treći razlog je što zaista mislim da Pixi je neko ko generalno voli ofanzivan, atraktivan futbal, a mi, za razliku od toga što sada imamo manjka kvalitetnih defanzivnih igrača, totalno je obrnuta situacija kada su u pitanju napadači i ta ofanzivna linija. Mi nikad u poslednjih 20 godina nismo imali ovoliko talentovanu i potentnu ofanzivnu liniju. Jer ti imaš stvarno vrhunske igrače, kao što su Vlahović, Mitrović, Dušan Tadić, Sergej Milinković, Savić i ta ekipa. Tako da to je po meni neki treći razlog zašto mi igramo u formaciji 3-5-2. Ajde da kažem neki 3B razlog, da ne kažem četvrti, je to što imamo, ti znaš i sam da modern fudbal se dosta oslanja na wingbackove. Mi imamo dva, mislim sad nažalost imamo jednog, jer rekao si da Lazović više nije u reprezentaciji, ali dok je on igrao, imali smo dva vrlo dobra. Izvini, ja mislim da ako sam razumeo Pixija, a bio sam na konferenciji, da nije on rekao nikad više Lazović, nego da je rekao svi koji nisu trenutno pozvani izuzev Marka Dmitrovića mogu biti pozvani u neka naredna okupljanja. Pa ja mislim da je to bilo paravano. Čisto neka samoodbrana. Jer znaš i sam kakva se priča povela. Danko Lazović je neko ko je javno podržao Nemanju Vidića na predsjedničkim izborima. To je verovatno, neverovatno sigurno zasmetalo nekim ljudima. I pošto svi mi znamo kako nažalost funkcionišu stvari u srpskom fudbalu i na koji način igrači postaju članovi reprezentacije, kako se pojedini guraju, kako generalno sve to funkcioniše, zaista mislim da je to bio razlog i moj neki strah je da
mi njega, nažalost, više nećemo vidjeti. Misliš da je to glavni razlog ovaj nepozivanja Lazovića? Zaista mislim da jeste, jer eto, videli smo ove dve utakmice koliko nama taj igrač fali po desnom boku. Da, slažem se. Nema obrazloženja. Da mi imamo nekog boljeg, pa da razumem. Ali nemamo. I Pixiju i svima njima će biti lagan izgovor da kažu Lazović je star igrač. Jer on, mislim da ove godine puni 33, mislim da je 90. godište. Pa, ali mlađi 90. je od Stadića. Kako znam, ali kažem ti, to mislim da bi to njima bio, to jest da će im biti neki lagan izgovor. Kao hoćemo mlađe nove igrače na tim pozicijama u timu, šta god. Da, Pixi je baš onako, kad su ga pitali na konferenciji, onako izbjegao je to pitanje, onako bukvalno je rekao, ja sam sastavio, kaže, ja sam odgovoran za svakog igrača koji je pozvan ili nije, i kao ko nije pozvan, to ne mora znači da neće biti pozvan na neko naredno kupljenje. Sad vidjet ćemo, ne znam. Što se tiče samo odbrane, po meni, ok, da li je najlošije ili nije, tu možda možemo da diskutujemo, ali meni, ja vidim tu dosta perspektive. Vidim dosta perspektive u možda Milenkoviću, kojeg ja već duže vremena priželjkujem na poziciji centralnog štopera, gde mislim da on svojom visinom bi trebao tu, ajde da kažemo, nekako i svojim sad već ozbiljnim iskustvom, iako on svega ima možda 25-6 godina, ne znam koja on... 6 godina, 97. godina. Eto, znači neko ko ima ogromno iskustvo i mislim da Eraković i Pavlović mogu da zajedno sa njim u nekoj budućnosti drže tu odbranu, jer koliko sam ja upućen, mi nemamo naredne 3-4 godine sigurno beka. Znači mi naredne 3-4 godine ćemo sigurno igrati... Sem ako se ne desi neko čudo, ali tako. Mislim da ništa od toga. Mislim da ćemo mi igrati u ovoj formaciji u naredna dva ciklusa. Da. Pitanje, koga još vidiš možda tu pored ovih mladih igrača da bi mogao da pristigne? Da li ti Sveta Marković deluje kao neko ko bi eventualno mogao? Ne. Misliš da je njegov voz prošao, da jednostavno izgubio... Mislim, ne mogu kažem da je njegov voz prošao, on je mlad momak. Pa 23 godine, 23 mislim da je. Da, mislim da 2000. godište. Tako nešto. Ali generalno to je to, da ne cepidlačimo sad oko godina. Veoma mlad igrač, ali ja zaista mislim da nema kvaliteta, jer ovo sad već, znaš, on ulazi u ozbiljnije godine. Ne moramo se na njemu zadržati. Generalno pričamo o štoperima. Pa jedin igrač koga vidim trenutno da može u bliskoj budućnosti da bude deo te zadnje linije, Erhan Mašović, koji igra fenomenalno, i ja sam se začudio zašto nije igrao u ove dve utakmice, jer je verovatno bio naš defanzivac koji je bio u najboljoj formi. Pardon, zaboravio sam i Srđana Babića. Takođe je veliko iznenađenje moje zašto nije bio na ovom spisku. Takođe igra fenomenalno u Almeriji, da, koji je opet tim u primeri. A kao što smo pričali, mi smo tanki u defanzivi i ne možemo više da imamo taj luksus i da imamo igrače iz Uniteda, Dortmunda, Chelsea i ali i možemo da ih napravimo kroz reprezentaciju. Možda je to ono što je potrebno jednom štoperu da ga vide. Naši, teško će i Mašovića da vide koji prima u Bohumu dosta golova. Ajde neku dobru utakmicu. Znam, ali mislim da grešiš tu, jer moje mišljenje je da igrač ne može da se pravi kroz reprezentaciju. Ne, ali on zaslužuje poziv. Možda mu treba da to bude ona odskočna daska. Tačno, znaš, neki dodatni benefit, dodatni plusić u nekom notisu koji se beleži tamo. Znaš. Ali vidi, moje neko viđenje fudbala je da tebi reprezentacija i reprezentativni nastupi mogu biti samo neki šlag na tortu, na tvojoj klubskoj karijeri. Kažem ti, vidim Mašovića definitivno, kao i Srđana Babića, u toj zadnjoj liniji u narednih nekoliko godina. Da li oni sami mogu da naprave karijerni skok, da napuste Dortmund i Almeriju i da igraju za neku Sevilju, Bayer Leverkusen i tim takvog ranga? Apsolutno da. Ja se nadam. Vidi, ja sam veliki patriot. Ja sam neko ko je, kada je bio klinac, a i dan danas to radim, kad pogledam ove naše mlade igrače, pa da kažem, maštam, sanjam i vidim ih sve kao Portugalci. Ono. Imamo po tri igrača u Realu, tri igrača u City, tri igrača u Chelsea. Jer mislim da će to samo dobro donati kako reprezentaciji, tako nekako i svima nama. Pazi, sad ja razmišljam dosta o ovome što pričaš i razmišljam o Mašoviću. Recimo, ja sam imao priliku da ga gledam, sad slagaću te, koja je to bila utakmica
kada je igrao tog desnog štopera. Dosta je bilo kritika od strane saigrača na njegov račun. To se možda ne vidi na TV-u, to sam video zašto sam bio iza gola i prvu utakmicu, bukvalno on je igrao ovako ispred mene. Imao sam priliku da ga vidim i dosta je tu bilo nekih kritika. E sad, vidjet ćemo, mene za sad nije ubedio, igram u reprezentaciji. A moram biti iskren da ga nisam gledao dosta u Nemačkoj, ali ajde kažemo da možemo da zaključimo priču da što se tiče odbrane neće biti gore, može biti samo bolje. Apsolutno. Zaista to mislim. Da, dobro, tu se slažemo. Idemo na taj neki vezni deo, da kažemo, ajde sad glupo je reći zadnji vezni, mislim da taj izraz trebalo bi da izbacimo u modernom fudbalu, ali... Nema ih, nažalost, više kao što ih je bilo ranije. Zaista jasno. Teško će znači, evo, ja zaista sumnjam da će se uskoro pojaviti neki prototip defanzivnog veznjaka kao što je Kante. Jasno. Zaista, jer jednostavno fudbal postaje dosta nekako kompleksniji. Traže se polivalentni igrači, znači ljudi koji mogu da igraju više pozicija, koji mogu da pokrivaju više terena. Ti ne možeš više naći, skoro sam gledao neki dokumentarac o Nottingham Forestu i Brianu Klopu. I čitavom onom timu u 70-ih, kad je Forest osvojio dva put zaredom kup šampiona, gde je Klopova filozofija, Klopp je jedan od najvećih engleskih fudbalskih trenera ikada, ali njegova filozofija je bila baš filozofija tog vremena. Vremena koji više ne postoji. Gde ti imaš, ja sad parafraziram ono njegove reči koje je neko preneo, kao obraća se golmanu. Ti brani, defanziva, ti izbaci loptu napred. Krilo, ti ubaci loptu u 16 teraca. Napadač, ti zabi gol, to je to. Znači, veoma jednostavno donela rezultate, međutim, taj fudbal ne postoji više. Jasno. Kada je vezni red, to jasno možemo vidjeti. Znači, svi oni stari sistemi i formacije izumiru. Mnogo to nekako fluidnije izgleda. Centralni vezni kreću da igraju na pozicijama, ajde da kažem, što nekim prirodnijim, kao što su ofanzivni vezni ili ono polušpic, dosta njih ide na bok. Tako da se zaista, moje neko viđenje i mišljenje je da se danas mnogo više traži od fudbalera nego što je to bio raniji slučaj, a vezni red je deo terena koji je najzahtevniji. Yes. To su igrači koji treba da budu spona između odbrane i napada, kao i da kontrolišu tu sredinu koja je najbitnija. Yes. Znači, treba da drže loptu u svojim nogama, treba da uzmu protivniku na svojoj polovini. Jer generalno to je deo terena gde se najviše lopta zadržava, gde se obavljaju završavaju najbitniji trenuci na utakmici. Ono sve što se desi u odbrani i napadu je samo kulminacija. Rezultat. Da, tačno. Sad već ne mogu da se setim igrača, ali sećam se, kako bi mogao da setim, prvog box-to-box igrača. Kao, wow, ono, kvari, asistira. Danas imam osjećaj da se od svakog veznog igrača čekuje da bude box to box. Znači, ti moraš da imaš defanzivne zadatke, ti moraš da imaš, naravno, moraš da budeš dobar i ka napred, i da budeš dobar u vezi, da budeš i kreativan, ali ajmo konkretno, ko je naš najbolji vezni igrač? Ajde, od zadnjih, na zadnje pozivanje, Ilić, Račić, Lukić, Grujić, samo da vidim, to je to što se tiče pozvanih igrača. Koga bi tu, i ajde, možemo i Milinkovića Savića da stavimo, ajde, posjećemo malo SMS, njemu mislim da treba podsjetiti malo, da, malo više vremena, ali od ovih pet igrača, koga bi izdvojio? Izdvojio bih dva imena, to su Marko Grujić i Ilić. Marko Grujić zato što, kao što i mi je ponovo u našim streamovima govorili i hvalili ga, konačno je, izgleda da konačno dolazi do nekog ono... Konačno ima klub. Tako je. Konačno mu neko rekao, ej, verujem u tebe. Konačno se pronašao u Portu, što ja iskreno nisam očekivao, jer ponovo u onim mesecima na početku sezone koji su prethodili svetskom prvenstvu, on nije igrao u Portu. Ja sam se plašio da je to bio neki, da je on, kao što si rekao, za Svetu Markovića, ono, izgubio zakasnije za tim poslednjim vozom. Međutim, ovo što se desilo nakon svetskog prvenstva i u ovoj 2023. godini je zaista bila ona prava njegova fudbalska renesansa. Svi smo gledali, pretpostavljam, utakmice osmine finale između Porta i Intera. Ja sam samo zbog njega gledao. Ono, po mom da vidim. Nekom, možda sam pristrasan,
Možda zato što ga zaista volim, možda zato što sam, kao što ti rekao, patriot, ali ja zaista smatram da je on bio najbolji igrač tog dvomeča. Jasno. Po meni čak ubedljivo. Tako da on je prvo ime. Drugo ime je Ilić, za koga smatram da od svih tih navedenih trenutno naš najveći potencijal. Međutim, njegov put ove sezone je bio dijametralno suprotan Marku Grujiću. On je fenomenalno igrao u Veroni u prvom delu sezone, onda se desio transfer u Torino tokom januarskog prelaznog roka, gdje on sad ili ne igra ili igra veoma slabo. Šta se desilo, ne znam, čekam kraj sezone. Vidjet ćemo. Možda, ali opet, kao što je ova moja ekipa sa podcasta rekla, on je prešao u klub koji je manje više istog ranga, jeste Torino malo bolji od Verone, ali to je ista liga, to je ista zemlja, to je ista kultura. Kapiram ja da naravno svaka promjena zahtjeva određeni period adaptacije, ali nije promjena kao da je otišao u neku drugu zemlju, drugu ligu, totalno drugu kulturu i viđenje fudbala. Tako da me to zaista čudi i neću da kažem plaši, jer prošlo je veoma malo. Ako se ovako, ako sva priča nastavi i sljedeće sezone, onda ćemo zaista imati razloga za plašenje, jer kao što sam ti rekao, on je po meni trenutno naš najperspektivniji igrač, ako izuzmemo Stefana Bajčetića, za koga se kao i ja, tako i svi mi nadamo da će nekim čudom odabrati da nosi naš dres. Nas, mislim da je to gotova stvar, ali ajde, daćemo još malo prostora. Meni se recimo Lugić, ono, sjećam se kad je on krenuo kod Krstajića da dobija malo više prilike, tad mi je bilo onako, šta se dešava, nismo imali puno da vidimo njega, međutim, kasnije se dosta dobro uklopio i u reprezentaciju, eto, iz Torina zaradio taj transferu i u Fulham, ali evo, ako sam dobro video, prosjeku 42 minuta u Fulhamu. Slična situacija kao i sa Ilićem. Nije se baš tamo ali, najbolje tako, s tim što za njega može da se primeni ova tvoja adaptacija. Jasno. Jer to Premier Liga je nešto zaista totalno drugačije u odnosu na svaku drugu evropsku ligu. To svi kažu. Meni iskreno plaši što taj jaz postaje sve veći u svakom smislu. U fudbalskom, u filozofskom, u kulturološkom, u finansijskom. Da. Ja ne bih nikad volio da Premier Liga postane NBA evropskog fudbala. Ako me razumeš. Nikad ne bih volio, ne samo ja, mislim da to čak ni Englezi. Koliko god oni voljeli i bili ponosni na svoju ligu, na svoj fudbal. A u kom smislu misliš? Da se ne podredi sve novcu ili... Ne, nego kažem ti da Premier Liga ne postane toliko dominantna. A to misliš, jasno. Da svi, jer ja, moje neko viđenje je da ona polako počinje da bude liga luksuza. Kad to kažem, mislim na to da je uspjeh danas fudbaleru da ode u Premier Ligu. Ne da ode u Manchester United, Liverpool ili Arsenal, kao što je bilo ranije. Jasno. Nego da ode u Premier Ligu. Znači, nebitno da li igrao za Wolverhampton, Brighton, Brentford ili kogod tim uđe naredne sezone. Nego da bude u Premier Ligu. To ti kao u NBA-u. Nebitno da li igrao za Lakers, Celtics ili Charlotte. Mislim, naravno, svi bi volili da igraju za Lakers, Celtics ili Knicks. Ali ti da odeš u NBA Ligu, to ti je uspjeh karijere. Tako je, mislim da Premier Liga postaje polako to. Ja ne bih voleo da se to nastavi, jer će štetiti samo evropskom fudbalu. A ja kao neki fudbalski i sportski romantik, ne znam kako bi to prihvatio zaista. Pa ne vjerujem, mislim dok je Bajerna, dok je Reala, Barse, prosto ajde da se dotaknemo italijanskih timova, neće se to tako lako desiti, tako da oni su ti lako, koji brane čast. Ta, jeste, ali koliko misliš da će i ti, Reali, Bayern i Paris Saint-Germain, šta ti ja znam, i Juventus, moći da prate Premier Ligu. Jer nema jakih klubova ako nema jake lige. Ja mislim da sve kreće od klubova. Moje neko lično mišljenje. Možeš ti da radiš na ligi koliko god hoćeš ti ako nemaš jake klubove. Mislim da se razumemo, ne može jedno bez drugog. Ali mislim da ipak... Ali vidi da je tebi primera u rangu ruske Premier lige, Real Madrid nikad ne bi mogao da bude jak kao što jeste. I to čak da se sad desi. Ne pričam ja da ono krene neka liga iz početka. Nego čak i da ti imaš tu ono istoriju za ostavštinu, novac. Taj novac i taj prestiž će polako početi da se gubi.
jer se svi ti igrači koji su ranije odlazili u Almeriju, Getafe, Rayo Vallecano, zašto bi išao tamo da zarađuje 10.000 mesečno ako može da ode u Brighton da zarađuje 200.000 mesečno, ako me razumeš. Da, jasno, jasno. I samim time tu onda počinje neka degradacija same lige i samih velikih. Pa vidi, ja kao neko ko navija za Real Madrid ceo život, ja znam da Real Madrid bez Barcelone ne može. I obrnuto. Kad bi Barcelona ispala u drugu ligu i kad bi tamo bila nekoliko godina, Real bi oslabio, jer ti ne bi imao konkurenciju, ne bi imao taj takmičarski naboj. To ti je jedan od razloga zašto su Messi i Ronaldo postigli sve. Zašto su Novak, Rafa i Roger. Jer ti, evo... Imaš koliko, da govori jedan drugog. Tako je. Evo da napravim jednu kratku digresiju, pa da nastavimo, izvini. Ne znam kako ti pratiš tenis, ali... Pratim. Pomana za malim, Alcarazom je ono sve veće i veće. I s razlogom. Stvarno je mali, ubedljivo najveći talenat od ove velike trojke. Rekao bi mnogo veći od Endija Mareja. I napravit će mnogo veće uspehe ako ga zobiđu povrede, ja nadam se da hoće. Ali on neće moći da ostvari svoje uspehe ako ne bude imao nekoga s kim treba se takmiči. Jer poenta sporta je takmičenje. Kaže, vidi, ljudi mnogo kritikuju Cristiana, koji je opet moj neki fudbalski idol kad sam bio klinac, i ja ću, to je čovjek. Meni on ispred Mesija uvek. Mislim, kvalitetom više ne, ali bliže mi je srce. To je neko koga ću ja uvek braniti, jer ja sam ono odrastao uz njega. Njega su godinama kritikovali kako se poredi s Mesijem, kako želi da dostigne njega, kako se takmiči s njim. Da li ti stvarno misliš da Messi nije gledao njegove trofeje i golove i šta ti ja znam? Da. Naravno da jeste. I zato su oni dostigli te nivoje koje ja zaista smatram mi nećemo vidjeti u narednih nekoliko decenija. Teško, teško. Ali vidi, evo, još jedna mala digresija kada sad pričamo, pošto ajde nekako je debata, da li je potrebno da bude jača liga ili da bude klub. Evo, meni je jako dobar primjer, recimo Hrvatska liga. Imaju Dinamo koji je bio wow, koji je bio ono alfa i omega za sve balkanske klubove, bio miljama daleko. Imaju organizaciju koja je uradila dosta stvari da to bude kako valja, smanjili su broj klubova, znam da se tamo dosta radi i da se smanji i korupcija, nameštanja gotovo da nema, ajde, neću ulaziti, ne poznaju baš toliko prilike, međutim, Srbija ih je prestigla. Zašto? Evo imamo Dinamo koji je u problemu. Zašto? Nemaš jake klubove. Džaba tebi jedan jak klub. Džaba tebi, pa što evo, si ti dobro organizovan. Ne može tebi jedan sam klub da vuče. Dok se Hajduk ne oporavi, dok Hajduk ne dođe do nivoa, recimo Partizana, Partizan je, da kažemo, stepenik malo iza Zvezde, ali taj dvojac je u stvari zaslužan što je Srbija trenutno, što će imati direktnog, direktnog predstavnika u Ligi šampiona. To je meni fascinantno i ajde postavljamo malo detaljnije o tome, svakako, ali da. Čisto, evo, možda smo mogli da iskoristimo jedan bolji primjer, barem o kojem ljudi mnogo više pričaju. To ti je Francuska Liga 1 i Paris Saint-Germain. Jasno. Šta ti misliš, zašto, mislim, pored toga što ja smatram za taj klub da imam veliki cirkus, svi ovi njihovi neuspesi u Ligi šampiona prethodnom deceniju, jedan od glavnih razloga je to što oni u domaćem prvenstvu nemaju jako konkurenciju. Oni nemaju domaće prvenstvo uopšte, njima tako, je to tako. Izlet, tačno, nema jakog Liona, Marseille se traži, ne znam ja koliko, ostalo ne znam da li vredi da spominjamo, Monako je, da kažemo, ono, prodajni klub. Tako, ima tu timova koji ono iskoče, na primjer, eto, Lille je pre dve godine osvojio ligu, ali opet, to je opet meni više ona priča Paris Saint-Germain je izgubio titulu nego što je Lille osvojio. Ali nije poenta u tituli, izvini. Evo Zvezda i Partizan, Zvezda dominantna već godinama, ali ima taj Partizan koji u derbiju je u najmanju ruku namuči, sad neko će tu reći pa nije baš ni to tačno, ali ima jedan Partizan koji tera tu Crvenu Zvezdu da bude bolji. Apsolutno, mislim, da, postoje tu i dosta nekih drugih razloga, ono, to veliko rivalstvo, šta god. Tako. Jedini neki, da kažem, outlier ili uljez u toj priči je Bayern München, koji je to već 10 godina zaredom osvaja titulu u Bundesligi. U nekim sezonama je ta prednost na kraju bila i više od 20 bodova, što je fascinantno u jednu ruku, a opet su ostvarivali i imali evropske uspehe. Da.
ali dobro, to je, kažem ti, kada krenemo da pričamo o Dobro, to je ba, ako postoji, ako postoji državni projekat na svetu, to je Bayern. Moje neko skromno mišljenje, da je sve podređeno pa njima tamo. Pa ne, vidi, Paris je meni najveći državni projekat, ne Francuske, nego Katara, pa do... ali da. I ako pogledaš strukturu, ne znam da ti znaš, verovatno znaš kako funkcioniše nemački futbol, ti ono 50 plus 1 pravilo, gdje navijači uvijek zadržavaju većinsko vlasništvo nad klubom. E, opet postoje tu nekoliko uljeza, dva o kojima se najviše priča, prvo je bio Hoffenheim, kada se pojavio na sceni pre 15 godina, čije vlasnik Hoffenheima je, tako je, ne mogu setim u ovom trenutku imena vlasnika, ali znam da je čovjek osnivač SAP-a, koji je jedna od najvećih ono, softverskih kompanija na svetu i koji se zbog tog njegovog novca tako brzo probio. Drugi i vjerojatno najbolji primjer je Red Bull, koji je za 9 godina prešao put od posljednjeg ranga nemačkog fudbala do Lige šampiona. Čak su igrali 2020. mislim da su bili u polufinalu. Ali Bayern je neko koje ko tiho ne ispunjava to pravilo. Jer Bayern jeste da ima procenat mislim da je čak i manjinski 40% da su vlasnici navijači, ali Bayern ima podršku i Bayern u vlasništvu tri vjerojatno najpoznatije, to jest tri najpoznatije nemačke firme, a to su Adidas, Allianz i Audi. Sve tri firme iz Bavarske. Jasno. Tako da slažem se s time. Da, mislim, ajde, sad nećemo ulaziti, mogli bi o Bayernu, ja Bayernu obožavam, od Memeta Šola, Effenberga i kompanije, ali Hoćemo o Sergiju. Hoćemo o Sergiju. E, pa futbol ti je čudan. Futbol je čudo, da. Ovo su oni kafanski razgovori. Jeste. Kako Ameri kažu, barber shop. Da, a pijemo vodu, mislim da se razumije, da ne bude. A pijemo. Sad. A dobro, ti barem iz Krigla, ja iz generički Ikea čaše. Da. Ali ajde, počet ću ja sa Sergejem. Meni fascinantan igrač, znači kada ga gledaš iz pozicije iz gola, pošto ja ajde kada odem na utakmicu iza gola sam dobijem tu fotoreportersku akreditaciju, neverovatno kako taj čovjek deluje moćno, kako se kreće, kako, što kaže Sikimić, futbaler, baš sam s njim prošlog vikenda pričao, kako on sakuplja informacije, to je neverovatno. Kako on u momentu dok prima loptu, ti već možeš da pretpostaviš šta će on da uradi, ali na kraju mi ne možemo da kažemo da je on u top 5-6 naših igrača. Ono, bukvalno, pa, neverovatno. Ajde kažemo, pogotovo vidi, ako gledamo ovak posljednje dva performansa, posljednje dve utakmice, ona je bila jeziva. Ja, ono što sam video od njega... Rekao, izvini, jezivo, ali... Mršavo. Pa meni je utakmici protiv Crne Gore delovao kao da ne želi da igra, kao da ga ne interesuje utakmica. Vidi, to se... uglavnom je to teško uočljivo. U ovom primjeru je bilo zaista toliko očigledno. Samo vidiš po njegovim gestikulacijama, po govoru tela, po očima njegovim, kao da nema nikakvu želju da se nalazi na tom terenu. I Sergej je za mene jedan veoma polarizovan igrač, nekog koga ja zaista ne cenim fudbalske kvalitete, nego volim kao fudbalera. Ja se sjećam 2018. godine, ne mogu sjetiti da li je tačno bilo pre svjetskog ili posle svjetskog, William Hill, ona britanska kladionica. Jasno. Ima na Twitter profilu, imaš hashtag, mislim da je MyBet ili MyWilliamHill, tako nešto, gdje ti napišeš šta bih hteo, koju kvotu da ti oni izvuku sa tim hashtagom i oni ti pošalju ili u tweetu ili ranije bilo u mailu. Ja sam tad stavio da će Sergej Milinković Savić za u roku od, mislim da je 4 ili 6 godina osvojiti zlatnu loptu. Ja sam se zaista tome nadao, ja sam zaista to mislio. Nadao sam se da će tog leta 2018. imao je 23 godine napraviti onaj naredni veliki korak u karijeri. Da će napustiti Lazio, da ga je prevazišao još tada i da će preći, možda ne u Real Madrid, koji bi ja uvek, vidi, rekao sam ti je navijen za taj klub i uvek želim da vidim naše igrače tamo. Ako ne u Real Madrid ili Manchester United ili Barcelonu, onda barem u Paris Saint-Germain, Juventus, Manchester City. Znači onaj Milan, onaj nivo ispod onih najvećih trenutno. I žao mi je što Milan moram stavim u tu grupu, ali tako sve što se dešavalo kod njih u zadnjih 10 godina dovelo je do toga.
jer ti zaista za onaj top ešalon moraš da budeš, kažem ti, i psihički spreman, ne samo ne samo fizički, ne samo u striktno fudbalskom smislu. Međutim, on to nije uradio. Zašto nije, ne znam. Ja sam se, kako su leta i kako su godine prolazile, nadao da to će biti to leto, to će biti taj prelazni rok. Sergej prelazi u neki veći klub, pravi onaj naredni korak u svojoj fudbalskoj karijeri. Međutim, on to nije činio. Zašto, ja zaista opet ne znam. Moje neko mišljenje je da je on pomalo lenj, zaista moram da upotrebim tu reč, da je njemu veoma lepo, da on vodi veoma lep život u Rimu, bit će legenda Lacija, kapiten je, najbolji igrač, zarađuje sasvim fine pare, i on je po meni, kažem ti, ja se nadam da ja grešim, da je ova moja konstatacija ultra pogrešna, da će on, da kažem, razuveriti mene, mislim, koga briga za moje mišljenje, ali moram da se izrazim tako. I da će napraviti ovog leta konačno taj naredni korak u karijeri. Međutim, ja zaista mislim da je to tako. I on je po meni prototip srpskog, pa ne samo fudbalera, nego generalno i našeg naroda. Da ti i ja, koliko god se trudio da branim naš narod. Verovatno čuješ sam one stalno priče, one samo u Srbiji, kad god se desi nešto. Nije, ljudi, samo u Srbiji. Znači, šta god, koji god primjer navedete, to se dešava u svim zemljama sveta i svi narodi su takvi. Ali ono za što ja zaista mislim i što, gde ne mogu da branim nas, je to da mi ne znamo da u 99% slučajeva da iskoristimo taj ono pun potencijal. Novak je jedini primjer i mi takvog među nama nećemo radnika vidjeti u narednih 50 godina. Ja zaista to mislim, opet se nadam da grešim, ali sva istorija i iskustvo me navode da pomislim to. Jasne. Tako da Sergej je po meni neko ko je strašan igrač, i sam si ga opisao. On je igrač koji može jednim potezom, jednom loptom, jednim pogledom da reši meč, znaš, da kreira šansu, da da gol, da razumeš me šta hoće da kaže. Sve s tobom. Ali ti, evo sad ćeš ti jedno moje nepopularno mišljenje, da ne kažem ono, da se ne izrazim na engleskom hot take. Po meni, mi u reprezentaciji nemamo ni jednog vrhunskog igrača, ili ti igrača svetske klase. Mnogi ljudi se protive tom ovom mišljenju, jer ono, navode samog Sergeja, navode Tadića, navode Mitrovića, Vlahovića, ali ja smatram, ja za igrača svetske klase smatram nekog ko barem 3 godine igra na vrhunskom nivou. Znači, kada bi Dušan Vlahović onu formu iz Fiorentine, onih 25 plus 30 plus golova, ponavljao barem 3 godine, kada bi to ponavljao u jednom od najvećih klubova i kada bi to ponavljao na najvećim scenama, dakle, pričam Liga šampiona, borba za titulu, reprezentacija, to su meni igrači svjetske klase. Da, mogu da se složim sa tobom. Mogu da složim. Ja, nažalost, eto, ne mogu ni Dušana Tadića, koji vjerojatno ima najveći preduslov trenutno od naših, da bude, ali, nažalost, se odlučio za pogrešan potez u svojoj karijeri, za Juventus. Ja zaista ne znam zbog čega. Da li je on fan Juventusa, to nisam saznao do sada. Da li mu je prodata neka druga priča, ne znam. Jer svi smo mi znali kako igra Juventus pod Maxom Allegrijem i kako što izgleda. Kolika će to razlika biti u odnosu na ono što, na odnosu na sistem koji je on igrao i navikao bio u Fiorentini. Jasne. Tako da moje mišljenje je da mi trenutno nemamo igrača svjetske klase. Da li imamo potencijale? Da. Imamo, eto, Vlahovića, Mitar, koju god ga ja voleo, iako sam zvezdaš, meni je Aleksandar Mitrović omiljeni naš fudbaler, kao i Bogi Bogdanović u košarci. Da, slažem se. Jesu Grobar, jesu Partizanovci, ali to je to. Ja uvijek cenim i volim ljude koji ono, prvenstveno daju 100% kad igraju za Srbiju, a posle, ako to recipliciraju u klubu, ima fenomenalno svima. Rekao sam Vlahović, Sergej, Dušan Tadić je više mator, a i na vrhuncu svom, da, po meni nije bio igrač svjetske klase. Gledaj, sad mislim, možemo upravo da diskutujemo o tome šta je svjetske klase. Ajde da kažemo svjetske klase, da igraš u svjetske klase neke, klubu, prvo treba igraš u takvom klubu. Tako je, to su neki moji kriterijumi. To je jasno. Kao da, vidi, po meni kao da za igrače iz Euroligi kažeš da su ono najbolji na svetu.
Nisu. Jer ti da bi bio najbolji na svetu moraš da igraš i da se takmičiš protiv najbolje. Tako je. Kao što radi Nikola Jokić. Ti moraš da igraš protiv Janisa i Luke Dončića i Stefa Karija i Lebrona. Jasne. I da budeš bolji od njih. Evo sad upravo kad si to rekao, možda samo oko Tadića da prođemo. Recimo on je u onoj sezoni u Ajaksu pokazao da je svetski igrač. Ja sam, ali je mali uzorak. Njegova karijera je, nažalost, ja imam ceo video gde poredim njega i Modrića, što je neuporedivo ako pogledamo karijere, ali recimo da je Dušan Tadić imao razvojni put koji je imao Luka Modrić, možda bismo onda mogli da pričamo o igraču svetske klase. Da nije se vukao po Holandiji, da nije otišao u Southampton, slažem. Sve je moglo biti drugačije. Sve, tako, znaš, to je sve ono što bi bilo kad bi bilo. Ja opet mislim da Dušan Tadić nikad nije bio potencijal kao što je bio Luka Modrić. Zaista to mislim. Jer ti kad pogledaš, Luka Modrić je napustio Zagrebački Dinamo kad mislim 2005. godine. Sa 21. godinom otišao za 16 miliona u Tottenham. 16,5 miliona funta. Tako je. A Dušan Tadić je otišao iz Vojvodine u Groningen. Znaš, da, sa 18-19 godina. To su nivoi. Ne kažem ja da ti ovim drugim putem ne možeš da postaneš bolji igrač od ovog koji ide iz Hrvatske u Premier Ligu ili šta god. Ali jednostavno... Preduslovi su i tada bili da će Luka Modrić biti ono, kako oni kažu, next big thing, ono, naredni veliki. Ali vidiš, ovdje, izvini, moram te prekinuti, recimo, dosta hrvatskih stručnjaka, recimo jedan Mario Jozak koji je i glavni odgovorni urednik za čitavu tu plejadu igrača koje su izašli iz Dinama, je sam rekao da Luka Modrić nije bio ni u tri najbolji igrača svoje generacije. I da se očekivalo... U Hrvatskoj mislim. Da, u Dinamu. U Dinamu nije bio u svojoj generaciji u top 3 igrača, gde se očekivalo da će on biti ok, ono, evropski igrač, ali da niko od njega nije očekivao da će postati zlatna lopta kao glavni igrač Real Madrida. Da, to generalno niko nije očekivao. I ovo što taj čovjek radi poslednjih godina, pogotovo u onoj, da kažem, post-Ronaldovskoj eri, od 2018. do danas, je, pa ja ne znam zaista šta da kažem, taj čovjek je... Nepoderiv. Vidi, ja, ovo je nešto što sam rekao nekoliko desetina puta i to pričam godinama. Ja bih ono dao 5 godina svog života da mi imamo jednog igrača kao što je Luka Modrić u našoj reprezentaciji. Zaista. Ali opet, Luka Modrić je takav igrač zato što je imao trenere kao što su Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, Zinedine Zidane. Luka Modrić je takav igrač. Upravo je tu, Tadić. Upravo je to, na šta ja mislim da je... Luka Modrić je takav igrač zato što je igrao sa igračima kao što je Toni Kroos, Ronaldo, Bale. Zato što je igrao u najvećem klubu na svetu. To su činjenice, to nije zato što ja volim Real Madrid. To je najveća sportska institucija Absolutno. Na svetu. Absolutno. To je najveći pritisak na svetu. Vidi, ja ti rekao kad smo se čuli pre nego što smo uključili stream. Ja govorim španski i dosta pratim i španske medije. Što ozbiljne, što one casual. I... ti nisi svestan koliki pritisak imaju fudbaleri Real Madrida. Koliko, što njihove novine najveće madridske, Marka i Jas, što radio stanice, Cadena Ser, Cadena Cope, Gol TV, imaš onu emisiju, možda si čuo, El Chiringuito se zove. Nisam čuo. Nebitno, super, super zanimljiva, ali ono, mislim da bi posle 20 minuta imaš želju da iznabadaš sve nalikove tamo, kad čuješ šta sve kažu. Ali zabavno, ono, zabava za raju. To je danonoćno. Ono što rade Englezi, engleski tabloidi, ne može da se poredi. Pa ajde da uzmemo primjer Benzeme. Jedan od najboljih napadača godinama je ako ti da ne gledaš fudbal, da čitaš novine, ti bi mislio hoće li više oterati ovog Benzemu iz kluba. To je najgori napadač Reala ikada, ako ćemo da čitamo novine, al' tako? E, vidi da priznam neku svoju neku kako da kažem, kako biš ono za Stojkovića, oprostite mi moju ružnu prošlost. Aha. Ja sam bio jedan od onih koji je bio za to da se, možda nisam toliko pljuvao i kudio, ali sam bio za to da Gonzalo Higuain treba da igra pre Karima Benzeme, jer je Karim Benzema u tom nekom periodu 10-15, dakle Mourinho i prvi deo Ancelotijeve karijere u Realu bio neko ko je, pa nemam sad statističke podatke, ali kada bi ono odokativno rekao, ko je imao konverziju 100% šansi 20%. Ja sam tad, ne mogu ti opisati koliko sam ja pizdeo šta taj čovjek maši. Zašto me to još pogađalo? Zato što su uglavnom bile Ronaldove potencijalne asistencije. Ja priznajem.
ali eto, ovo što je što se desilo svašta, tom, ovo što se desilo tom čovjeku, kao i eto Luki Modriću, tim što je Luka Modrić samo nastavio tu fenomenalnu formu, Karim je nešto, evo, sinoć sam gledao protiv Barcelone, možda si ti gledao. Nisam gledao sad protiv Valjodolida, šta je radio, ono je šta bilo... Je, šta igra čovjek, eto, ove godine puni 36, koliko je trenera i timova imao različitih u Realu i konačno eto, pronašao sebe na zalasku svoje karijere, to ti zaista govori o mentalitetu igrača. Jasne. To ti je ono naš never give up mentalitet. Slažem se. Moje vreme će doći, na meni je samo da budem strpljiv, da radim na sebi, da radim ono što treneri moji i saigrači moji traže od mene. I sad će ja zaista mislim da će celu jednu karijeru. Tako je, i sve se to isplatilo i po meni je, mislim, nije po meni. Karim Benzema uz Luisa Suareza i Roberta Lewandowskog najbolji napadač posljednjih 15 godina sigurno. Dakle, od onog penzionisanja Zube Ronaldo i Thierry Henrya. Uf, nemoj da idemo još, nemoj da idemo tamo i ovako smo pobegli, jer to bi isto mogo mnogo pričati. Ajde malo da se vratimo na reprezentaciju. Suštinski, ajde da zaokružimo, super mi ova rasprava. Ja i dalje mislim da je Tadić svetska klasa i da bi bio tu negde. Meni je Dušan Tadić najpismeniji najpismeniji futboler koga smo imali od samog Dragana Stojkovića. Jeste, pa desetka da kažemo. Samo bi, eto, mislim da sam to govorio i u svojim emisijama, imao sam priliku da radim podcast sa gospodinom, mislim da se zove Radovan Ćurko. Ćurko je sigurno, ne znam samo da li je Radovan, on je trener golmana u Vojvodini za neke mlađe selekcije. Inače, kum Vanje i Sergeja Milinkovića Savića. I tada kada smo pričali, Vanje je tek ušao u reprezentaciju i ja ga pitam ko će biti, ima to na mom kanalu taj klip, ko će biti prvi golman reprezentacije Srbije na svjetskom prvenstvu, kaže pa Vanja. Pa rekao kako, mislim, još uvijek nije tu, kaže pa zato što, to je rekao kad su se kamere ugasile, mislim da to nema u klipu, uspio da sredi, uspjeli smo, kaže, da ga sredimo, da mu sredimo glavu, jer kaže toliko je bio lud, toliko je neobuzdan bio da je to nevjerovatno. On je dečko bio Dilea, najiskrenije, i sad je. Ne šalim se. Pa ima i sad momente, ali kažem ti, ako su uspeli da ga srede, to se jasno vidi na terenu. Kaže, vidjelo se i to je to, da. Racionalnijih odluka donosi generalno i njegovo ponašanje na samom terenu. E, ali vidi, ne znam, jesi ga gledao uživo? Uživo nisam. E, vidi, ja ga gledam uživo, ajde. Prilika je ispred protivničkog gola, on se svađa sa sudijom. U stvari, on se svađa sam sa samim sobom. Viče na engleskom, psuje, sve i svašta. Ništa se ne dešava. Jednostavno, ta luda glava je još uvijek tu. Što za golman je ono, ako si igrao menadžer, a sigurno jesi. E, pa golmani su ti koji obično. Ekscentričnost, kako se na engleskom tako, kaže. To može bude dobro. I samo još zaključak. Pitan ga, kakav je Sergej? Kaže, tek je on na svoju ruku. Ali nije kao lud. Nije Dileja što si ti rekao, ali kao i on je na svoju ruku, što hoću da zaključim tvoju konstataciju da je vjerovatno lenj i može biti don tu, opa, ode mikrofon, da ima tu jednu crtu, možda da budemo profesionalni, da kažemo da ima možda manjak profesionalnosti. Ako možemo zaključimo priču sa braćom Savić. Ja sam rekao lenj i zaista stojim iza toga. Ako je za nekoga to možda jaka reč, možda ajde da kažemo plaši se da izađe iz zone komfora, ako me razumeš. Razumem, apsolutno, to nam je poslovni rečnik, tako da ga upotrebljavam redovno, svakodnevno skoro, apsolutno mi jasno. Tako da, to je to. Da zaključimo, izvini, jesi hteo još nešto? Ne, tamo. Da zaključimo priču sa reprezentacijom, spomenuli smo napadače, promašili smo da spomenemo čovjeka koji je po meni jedan od najpodcenjenijih igrača naše reprezentacije, to je Filip Kostić, koji i klubski gledano, eto, tek sada je uspio napokon da se domogne kluba, napokon da pokaže koliko je sjajan i bukvalno je kad sam gledao jednu utakmicu Juventusa, teo sam da pitam, je li ima ovdje još neko da igra sem njega? Tako, Mare, izvini što izvini što te prekidam. Sjećaš se malo pre kad sam ti spomenuo Karima Benzemu i karijerni put. Filip Kostić je možda za naše gledalce, za naše podneblje najsavršeniji mogući primjer toga. Je neko ko je strpljivost. Dakle, iz Radničkog Kragujevca otišao u Groningen, igrao godinama u Holandiji, potom prešao u Nemačku. Je li on bio u Hamburgeru prvo ili u Stuttgartu? Jest. Hamburger? Mislim da prvo u Stuttgartu, pa u Hamburgu, pa onda u Eintrachtu. Da. Ali neko od koga niko nije očekivao ništa,
koji ne mogu da kažem da se samo ono odjednom pojavio. Znaš kao Luka Jović u onoj sezoni 2018-19, kao eksplodirao dečko. Nego je neko koji je on zaista je gradio, svoj... ja mislim. Tako je. Iz godine u godinu radio na sebi poboljšao. Kao Nikola Jokić ili Janis Antetokounmpo. To su jasno. Momci koji se iz godine u godinu na svakom nivou igre popravljaju. I on je došao u situaciju da meni je jedino žao što on ove godine puni 31. Ti nisi svestan koliko bi ja volio da ima barem 26. Ne 21. 26. Da je ono u zenitu svoje karijere. Znači da i, u stvari, pardon zenit, da ima još vremena i prostora. Da, ovako još 2 godine, obzirom na njegov stil, na brzinu, tako, na pokretljivost, teško će on s godinama uspjeti to da zadrži. Da, jasno. I kada bi držao neke seminare, webinare, konferencije, pričao sa mladim fudbalerima, ja bi njima pričao, momci, gledajte Filipa Kostića, ugledajte se na Filipa Kostića, dođite do Filipa Kosta nekog, pričajte ga, kako, jer to ono što ti kažem, mentalna snaga, psiha samog fudbalera, koja je mnogo bitna. Znači, ti sam znaš koliko je mnogo talentovanijih, mnogo boljih igrača, nije uspjelo da naprave ni desetinu karijere Filipa Kostića. Jasno. Tako da sve su to bitne stvari profesionalnog, ne fudbala, profesionalnog sporta i generalno života. Moraš da imaš trpljenja, moraš da radiš na sebi, jer ja zaista mislim ko radi na sebi i ko čeka, taj zaista doček. Apsolutno, rad se uvek isplati, tako da. Ajde, prošli smo, da kažemo, možemo pričati o reprezentaciji 100 godina, ali ajmo malo na savez. Ovo što se desilo, mislim, prevareni smo, jeli? Manje više, neko kaže zašto nije odgovarao Vidić. Ja kažem zašto nije odgovarao Bjeković. U principu nije ovde da nije odgovarao Vidić, jednostavno bilo je jasno da se sve buđi, ako mogu tako da se izrazim, za gospodina Nedimovića i na kraju Nedimović jeste, da kažemo, prvi čovjek srpskog fudbala, iako to zvanično nije. Da li, ajde, mislim da ste i vi pričali o tome i da smo manje više sve ispričali, da je svima jasno da je, kako je to određeno. Da li misliš da to može biti u neku ruku dobro? Da li ovo što nam, se desilo? Da li može Nedimović da recimo za 3-4 godine kažemo ovo je okej? Okay. Ne. Misliš da ne postoji ni promil šanse za tako nešto? Ne postoji. I meni je žao, vidi, koliko god ja bio patriota i voleo zemlju i voleo zvezdu u nekih situacija, ja opet s druge i želeo da mi imamo uspeh, jer to je ono neka normalna reakcija ljudska. Na želiš da neko tvoj, da se tako izrazim, ima uspehe, bude dobar, napreduje, šta god. S druge strane, ne želim, zato što će neki ljudi kao što su Nedimović, kao što je Zvezdan Terzić, kao što je čitava ta garnitura ljudi, da kupi to mleko. A nisu zaslužili ničemu, nego jednostavno pojavila se ta talentovana generacija, pričam konkretno za reprezentaciju. Imali smo sreće na žrebu, plasirat ćemo se na to evropsko prvenstvo, prvi sigurno. Put, da kažem, za mog života. Ja smo igrali 2000, ali sam imao 5 godina i ne sjećam se ničega. Ja nemam sećanje. Ja sećam, ali bolje da se ne sećam. Nemam sećanje naše reprezentacije sa kontinentalnog prvenstva, što je, pa lupo mi da kažem, sramota, ono, neverovatno. Tako da ja ono, želim zbog sebe i zbog tih samih fudbalera i nacije generalno, želim uvek uspehe i pobede, a s druge strane, ne želim zato što će se eto taj Nedimović i Zvezdan Terzić kititi tim perjem. A oni ne da ne rade u korist srpskog fudbala i srpskog sporta, nego rade sve suprotno toga. Oni rade na tome da se nama kao ljubiteljima fudbala i generalno Srbima, pristalicama ovog naroda, zgadi i ta reprezentacija i taj fudbal i sport i sve. Jer to je sve jedan začarani krug. Ti ne možeš, vidi, mi smo, ja sam često postavljao pitanja ono, moje ekipi, mojim nekim ono, gostima, kad tako generalno pričam s ljudima, da li mislite da fudbal, sport generalno, može da se izdvoji sa strane i da funkcioniše savršeno, onako kako bi svi mi želeli, a da ti ostatak države funkcioniše kako funkcioniše sada? To je nemoguće. Jer tebi je, eto, sam taj fudbal, sam taj sport, jedan mikrokosmos naše države i našeg društva. A pogotovo ako ga vode političari, onda to je to. Tako je.
Sve ono što se dešava u našem fudbalu se dešava u našoj politici, u našoj privredi, u našoj ekonomiji, u našem zdravstvu, u svim granama našeg društva. Jer to je, vidi, ja kada sam, koliko je bilo? Pa nekih nedelju, desetak dana pred izbore, ja sam na svom sajtu objavio jedan tekst koji sam nazvao Apel za spas srpskog fudbala. Jedna od rečenica u tom tekstu, u toj kolumni je bio ono što je potrebno nama je, su kvalifikovani ljudi, su pošteni ljudi i su, pa da kažem, patriotski nastrojeni ljudi, rodoljubivi ljudi. Jer neko ko eto, u ovoj situaciji ono, voli zemlju, će zaista mnogo, ja, to je moje opet mišljenje, lično, mnogo više dati i sebe i svojih resursa i čega god, nego neko ko to gleda samo kao posao. Jasno. Jasno. Na šta želim da kažem? Jasno, pazi, ono što je meni ključno i zašto, gde ja imam najviše protiv Nedimovića, ja sam uvijek, ono, ja sam onaj naivni optimista, onaj idiot koji će, da misli da će iz svega, ajde, nešto će da ispadne dobro, ali prvo ti moraš da imaš vrednosti, jel tako? Svi smo mi, svi mi prolazimo kroz neke naše vrednosti. Problem kod političara su vrednosti, jer oni skupljaju bodove, oni se bore za vlast. I ja ne znam baš puno političara koji mogu da trezveno i razumno razmišljaju. To smo nešto mogli da dobijemo, to smo mogli da dobijemo sa Vidićem koji zaista i kad smo gledali onu emisiju na RTS-u koja je bila jako mala i videlo se da je voditelj teo da ga vuče na ovaj marketing stranu na mislim pričamo o srpskom fudbalu, spominju se ajde malo pre smo spomenuli Bajčetić i mislim tako prvo, ne može to da bude srpski fudbal, u svo dužno poštovanje momcima. Alo, Bato, tu ste sad i doviđenja, prijatno. Tako je. Okay. Izvoli. Izvini, Mareš, ću te prekinuti. Slobodno. Jedna od stavki koje sam ja napisao, to je čak i prvi pasus u tom mom tekstu, u toj kolumni, je, ono, da li, sad ću parafrazirati samog sebe, da li bi nama pomogli Stefan Bajčetić i tada još Lazar Samardžić se nije bio odlučio za Srbiju? Verovatno da. Da li je njihov odabir igranja za našu reputaciju ključan za spas srpskog fudbala? Apsolutno ne. Nevidljiv je. Jer ti, tako je, jer ti, to su samo neki ono tokeni, da tako kažem. Ti treba da napraviš, mi sad treba da izmislimo sistem. Znači, totalno zaboravi. Zamisli da srpski fudbal ne postoji. Mi moramo iznova da ga gradimo, ali zaista to mislim. Jasne. Znači, da se kopa prvo zemlja, da se stavljaju šipovi, da se radi temelj, pa tek onda zidovi, spratovi, krov, unutrašnja dekoracija, fasada. Jasno. Ovo kod nas je strašno na što ovo liči. Strašno je šta se radi iz godine u godinu. Što se tiče Nemanje Vidića, ajde prvo to da kažemo pa da ono malo možda detaljnije pričamo o strukturi samog fudbala, pošto si i ti u poslednje vreme dosta upućeni kako funkcioniše, pogotovo niži rangovi. Apsolutno. Što je opet ključno, verujem, i za razvoj samog i za zdravlje samog fudbala. Ono što bih ti ja rekao je, Nemanja Vidić je bio je svestan da neće pobediti na ovim izborima, ja sam bio svestan toga. Nije postojao ni promil šanse da neće pobediti. Apsolutno se slažem, ni promil. Da li je trebao da ima bolji nastup i bolji pristup? Apsolutno jeste, jer ja sad ću ti reći jednu scenu. Veče pre mog službenog puta za Istanbul, meni šalje poruku drug iz Londona, nismo se čuli baš dugo, ono, mesecima, od prošlog leta. Mare, znam da se ono dugo nismo čuli, šta ima, brate, i slična priča. Da ti ne dužim previše, sreo sam Vidića u Londonu, uspeo sam da mu ono prodam neku priču oko neke PR kampanje i sad radim na tome. Da li bi mogao da mi pomogaš nekako, da li možemo da se čujemo, pošto sam vidio da ste i ti i tvoja ekipa i tokom svetskog prvenstva i posle toga i pričali i diskutovali o tome. Ja rekao, naravno, uključio se bio i Miloš Serbian Futi, ne znam da li ti pratiš. Na Twitteru, na Instagramu, sjajan momak, dosta popularan prvenstveno na Twitteru, tamo ima 32.000 pratilaca, uglavnom stranaca. Kao da smislimo neke akcije, da smislimo neku priču, kampanju, transparente, šta ti ja znam, mi smo na kraju, ono, svako je smislio neki svoj deo. Njemu je Filip, taj moj drug, sređivao
intervjue ovde po novinama, magazinima, RTS, Oko, to je on završio. Međutim, moj problem sa Vidićevim pristupom je ti ne možeš da se pojaviš mjesec dana pred same to izbore. Koliko god možda se ne nadao da nećeš pobediti. Izbori, pogotovo ovde, zato što je... To su generalno... politički izbori, ti moraš da lobiraš. Sport je generalno politizovan svuda u svetu. Ovo što se dešava kod nas nije više ni sport, znači samo politika. Ali ti treba tim izborima da priđeš kao što je slučaj sa predsjedničkim izborima u SAD-u. Ti praktično moraš da vodiš kampanju godinama, ono, od izbora do reizbora. Zaista. Tačno. I da se pojavljaš u medijima i da posećuješ utakmice i da kažemo ono, da se viđaš sa narodom, kao što političari rade. Da ljudi vide da si ti tu. Kao prvo da vide da si tu, da si prisutan. Da čuju tebe, da čuju što ima da kaže. Ali nisu bitni ljudi, nismo bitni ti i ja. Ko bira? Veruju delegati. Znam, o tome ćemo sada, ali vidim. Ja opet mislim da je mnogo bitno da tebe ljudi vide. Da ti imaš podršku tog naroda. Jer će i onom ko glasa posle biti mnogo teže. Mnogo će ono stolica biti toplija. Pa i glavna instanca u državi. Ja sam rekao, jedini način da Vidić postane predsjednik jeste da predsjednik države uvidi benefit za svoju poziciju u tome. I tipa da su bili izbori za 2 mjeseca, Vidić bi možda i pobedio. Pošto nemaš nikakav benefit, on nije imao apsolutno nikakve šanse. Sada ne bi. Zaista to mislim. Ja sam se nadao da neće pobediti. Nažalost, ne mogu ti sada reći zašto. U narednim nedeljama, mjesecima nadam se da ću biti u toj mogućnosti. Međutim, Nemanja Vidić nije, koliko god on bio ime veliko. I znaš, ti da narod glasa na izborima, znaš, moja majka bi sad glasala da je izbor između Nemanje Vidića i Nedimovića, naravno da bi žena glasala za Vidića. Zna da je bio fudbaler, zna da je ono pošten čovjek, dobar čovjek. Ali znaš, fudbaler, političar. Tako je. To je veoma laka odluka, ali to nije tako. Opet, ja ne može Nemanja Vidić, koji god on kredibiliteta imao i ime bio, da se pojavi kao neko, to sam ja opet pričao u mojim stimulima, kao neko mitsko biće i kao ja sam došao ovdje i ja hoću nešto. Da. Ne, znači ne, moraš, da, moraš kontinuirano da budeš prisutan u svakodnevnim medijima. Moraju ljudi da tebe vide. Moraju da te čuju, moraš da predstaviš svoj tim, da ljudi vide ko su ti ljudi. Moraju da čuju tvoj plan, šta ti želiš, kako Tačno. Želiš, na koji način želiš. Da pridobiješ ono što više simpatije. Jer opet vraćamo se na to, iako mi kao narod ne glasamo na tim izborima, opet i ti ljudi iz tih okruga, njima bi bilo teže, veruj mi, da tako, ne bi tako lako ono došli tog dana kada su izbori u Pazovu, kao što ovaj Johnny moj kaže, pokupe ih ono u autobusima, dovedu tog dana, kažu im kada da podignu ono ruku, zašto da glasaju i vrati ih kući svojim mestima. Da, sa dnevnicama. Druga stvar koju ja želim da kažem, Nemanja Vidić mora ako želi, ako zaista želi, a ja mislim da želi. I to je bio jedan od mojih najvećih strahova pred same izbore, da ne bude... prijavljen sada za predsjednika, izgubio sam izbore, ono kao probao sam, dižem ruke. Mi smo svi čuli posle toga i ono kad je dan pred i same izbore rekao ja planiram da se borim. To je mene toliko obradovalo, to je meni dalo jednu dodatnu nadu. A povukao si na kraju, je li to ok? Pa mislim da je ok, vidim. Smatram da je ok i ovo su opet Johnnyjeve reči. Nikola Jankovića, dobra stvar je zato što je izbjegao tu blamažu koja bi sutra desila. Jer bi on bi se pojavio tamo, svi ti pioni, delegati naši, nažalost, naši delegati sa juga, Vojvodine, istoka, odakle god hoćeš, s Kosova, bi uradili isto što su uradili i onda bi samo ovi tabloidi i vlasti naklonjeni mediji iskoristaju tu priliku da dodatno pljuju i blate samog Nemanju Vidića i njegovo ime. Da sahrane do kraja. Možda njegov tim, tako je. Tako da ovo bio po meni smislen potez. Gledaj samo još jednu stvar, recimo dok je trajala ta kampanja, mi smo imali priliku da obiđemo nekoliko klubova, neću ajde imenovati, ali
iznenadio bi se koliko ljudi je bilo u fazonu, čekaj, šta sad taj Vidić hoće, znaš? Znao, pa mi vidi, ja sam čist. Čekaj, pa znaš, pa dobro je, šta fali sad? Evo, u suštini, znaš, čak je jedan od službenika i rekao kao, daj nemoj, tek smo sad našli vezu u savezu, tek smo sad tamo tog našeg, sad ćemo dobiti, treba dobijemo, ne znam, pare ili šta već, nemoj sad. To sam ja stalno govorio, nikom iz fudbalske Srbije ne odgovara Nemanja Vidić. Kako, kažu kao, i to ja mislim da je bio spin, ali nebitno, hoće Radnički iz Niša da glasa za Vidića. Čekaj, pa oni prvi treba da se boje tog Vidića. On kad bi došao, pa taj njihov stadion prvi je podložan svim promenama, morali bi da menjaju gomilu stadion. Jel Mladost Gat odgovara Nemanja Vidić? Igraju Super ligu, nemaju svoj stadion. Pa ne odgovara im. Kome odgovara Nemanja Vidić? Ne odgovara nikom. Kome odgovara narod. Narod nam odgovara što je, teoriji što je fudbala. Ultimativno najbitnije, što je ultimativno najbitnije, ali koga to briga danas, tako je. Trebalo bi da. Tako vidi, da. Ono što ja se apsolutno slažem i ja sam imao iskustava s time, što u komentarima na naše streamove, što u komentarima kada sam ja tu moju kolumnu objavljivao na društvenim mrežama. Nije ni narod kriv u toj situaciji. Zaista to mislim. Nadal. Znaš zašto mislim? Zato što je koliko puta smo u našem političkom establishmentu imali razočarenja. Znaš, došao ovaj novi čovjek, doneo mlad, pametan, veze, šta god, pare, nebitno, i ispostavio se da je isti kao onaj prethodni. E, tako ti je slično i za Nemanju Vidića i srpskih fudbala. Jer dosta naroda je skeptično. Dosta naroda se opet i plaši neke promene. Dosta naroda je baš briga generalno za sve. Ono, ljudi nemaju para da plaćaju stanove, ono, deci da kupuju, da jedu, baš ih briga ko će da vodi, ko će bude predsjednik fudbalskog saveza Srbije. Zato i Džajić je doveo za te ljude koje ne zanima. Džajić je tu bio gromobran. Pa Džajić je, Džajić je ime. Džajić je neko koga, moja majka. E, Džajić je pa koja, super, da. Džajić je naša najveća legenda. Vidiš, Džajić je sve jedno. Sve je. Tako, apsolutno. E, ono što, kako bi strategiju Nemanja Vidić za naredne izbore trebao da ima, ti znaš da je Nemanja Vidić sada bio kandidat UBA. Da, jedinstvo iz UBA. Jasno. A Nemanja Vidić je neko ko je legenda Slobode iz Užica. I on nije mogao da bude kandidat Slobode iz Užica, zato što taj deo drži naš veliki Batađora. I njegovi ljudi. I njemu bi mogli jedno sat vremena, ali nećemo, nemoj ni mi. Nećemo, njega ne mogu da smislim. Ono, gledao sam, bacio sam pogled njegov razgovor onaj sa Mirkom Poledicom, koji je imao, tipa, da li je bilo pre ili posle izbora, zaista tog čovjeka bi vidio, ono, pljunuo bi ga u facu, ako ništa drugo. 6-7 komentara od ljudi po celoj Srbiji, jao, ne spominje ga, on nas je izbacio, on nam je uzeo. Jezivo, ma. Nećemo njemu, izvini. Šta se radi, Nemanja Vidić bi trebao, vidim. Ovo je možda i najteži deo cele te priče, ali naši fudbaleri moraju da budu uključeni u tu priču. Zaista. A to dakle, neće Dušan, da se desi. Bojim se. Ja, vidi, gledaj, ja sam čitao u životu bio pesimist. U poslednje 2-3 godine nešto se u meni promenilo. Niti znam kako, niti znam zašto, ali sam sad postao veliki optimist. Kad je čak i generalno pitanje u državi međunarodnom, jer moram da se držim toga, jer ako budem bio pesimista, ja nemam šta da radim ovdje. Idem kod drugara u Kanadu, u Ameriku, u Španiju, šta znam. Nema vajd. Ali ja želim da budem... Ja sam optimista, ali u ovoj situaciji... Sad ću ti reći za... I tu opet mora on i dobro da taktizira, i mora bude dobar pregovarač, i mora da bude, moraju ti ljudi da budu uključeni. On mora da obiđe saveze, mora da obiđe regione, mora da porazgovara sa tim ljudima. Ne smiju da se boje Nemanje Vidića. Ja ću tražiti od tebe, ali ću ti dati. Znaš kako mi je drago što rekao, jer to je nešto treba da kažem. Jer ovo je nešto o čemu smo opet mi ranije pričali. Ti ljudi koji su sada u fudbalskom savezu, ti delegati, ti vlasnici klubova ili šta god, sam si rekao, plaše se Nemanje Vidića, zato što njima trenutna situacija odgovara. Znaš, Batađori i njegovim delegatima situacija odgovara. Jer oni su uradili svoj posao, njih su dovezli na te izbore. Oni su uradili ono što im je rečeno, digli ruku, glasali za Nedimovića i Džajića. I oni su naredne 4 godine mirni. Oni mogu sa tim svojim klubom, sa tim svojim krajem da rade šta god hoće. Niko neće da ih pita ništa, niko neće da ih prati, niko neće ništa. Znači oni su
kao kučići pušteni slanci. Mogu da rade šta hoće. Imaju svu slobodu ovog sveta. Jasne. Poenta je što je sve u današnjem svetu politika. I sve su pregovori. Sve. Ti danas ne možeš da dođeš, ja hoću da ti uzmem ovo, a neću da ti dam ništa za uzvrat. Znači, koliko god mi njih mrzeli, bukvalno ja mrzim te ljude, jer to su bukvalno grobari srpskog fudbala. Ti opet moraš i s njima da praviš, to je ono, zajebana stvar, ali moraš. Za sada barem da praviš kompromis. Možda ću ti oduzeti ovo, ali ćeš dobiti ovo. Dok se, kažem ti, taj teren ne očisti, jer sam si rekao da je nerealna opcija da se naši fudbaleri, sadašnji, bivši, imena uključe, ja i dalje smatram da je moguće, samo treba i njima prodati ona pravu priču. Znaš, zamisli kad bi eto, Dušan Tadić bio svoj deo u Bačkoj, u Vojvodini, Mitrović u Smederevu, ovo je odavde, ono je odavde, Krasić, Kosovska Mitrovica i Kosova. Kad bi oni bili fokus te regije, kad bi oni doveli svoje ljude, jer eto, Dušan Tadić je legenda Ajaksa. Da. Dušan Tadić poznaje ljude iz Engleske. Da li ti misliš da bi neki ljudi iz sveta, marketinga, biznisa, samog fudbala odbili Dušana Tadića? Da bi eto Ajax, koji je video si prošlog mjeseca, ne znam, sagradio neki teren, obnovio njegovu školu, šta god, u Bačkoj Palanci, da bi oni odbili da pošalju svoje ljude, da pomognu, barem klubovima iz te regije. Ljudi, treba da radite tako i tako, evo vam plan i program. Čak bi, veruj mi, i finansijski pomogli. Evo vam ljudi lopte, evo vam oprema, evo vam imaju novac koji je nama preko potrebno, na njima ništa ne znači, slažem se. Mada nije, novac je najnebitniji u toj cijeloj priči. Ne znaš ti ovo priču, zato što ja sam se nedelju dana pred izbore video sa Nemanjom Vidićem u Metropolu u Beogradu. Prvo sam se našao sa Danielom Taylorom, koji piše za Engles, za britanski Athletic, dao njemu intervju za, pošto je on radio serijal o derbijima i bio je u Beogradu za večiti derbi tada. Pričali smo o tome, onda je nakon nas dvojice Nemanja imao intervju s njim. I onda smo na kraju, kad je Daniel otišao, Filip i ja i Filipov jedan kolega iz Londona, Indijac, ostali da pričamo sa Nemanjom. Pričali smo sat vremena o svemu. Jedno od pitanja koje sam ja postavio Filipovom kolegi Nikelu, koji momak ima 23 godine, dakle imao je 13-14 kada je Nemanja otišao iz Engleske. Ne pamti ga toliko, barem toliko dobro. I Crystal Palace, dobro sam rekao. Kad sam ga pitao zašto je on došao ovde, zašto pomaže, radi je za džabe. Znači, došao iz Londona da radi PR kampanju za Nemanju Vidića za džabe. Navija za Crystal Palace i ima 23 godine. Znači, nije neko ko navija za United ili Srbiju. Prati karijeru Vidića, voli da, Srbiju, što god. Kad sam ga pitao zašto, samo mi je rekao dve reči. Nemanja Vidić. To je ono što nama treba. Da li ti misliš da stvarno da bi ljudi koje Nemanja poznaje, prvenstveno iz Manchester Uniteda, a zatim i iz Intera, pa čak i možda iz Spartaka, iz Moskva, odbili Nemanju kad bi ih pozvao, ljudi, situacija je tako i takva, treba nam pomoć. David Hill, koji je bio direktor Uniteda, gdje je Nemanja igrao. Da. Daj nam treba pet terena, daj nam pet balona. Ma ne samo to, kažem ti, ja sad ne pominjem financije. A dobro, to je, jasno što hoćeš da kažeš. Da, zaista mislim da je logistika najnebitnije. Tako je, logistika, veze, znanje. Znanje je nešto što je najvrednije danas. Znanje je nešto što bi po meni moralo uvek da se naplati. Nikad ne bi trebalo da se da za džabe. Mislim da Sir Alex Ferguson ne bi došao u Srbiju da radi, radi na konferencijama s trenerima, da im da save što god. Pogotovo kad bi i njemu prodao tu neku priču, ljudi, radimo na renesansi cijelog sistema. Naravno da ne. A sreća naša je što imamo dosta takvih ljudi. Dosta fudbalera, sportista. Samo kažem ti, treba da se okupi grupa, ali opet i tu grupu treba da predvodi neko. A taj neko je sreća naša, taj neko će biti i dalje u narednom ciklusu Nemanja Vidić. Ja se najiskrenije nadam. Jasno.
Evo sad tipo već pričamo o fudbalu, ajde da polako privedemo i priču kraju. Imali smo dosta tema u najavi, ali eto, vidim da naravno ni oni ni poslednji, ne do bog. Ovaj podcast pričat ćemo o svemu. Tamo posla, ve. Tamo posla. Pupu. Ali ajde da završimo priču sa reprezentacijom. Evo, videli smo, popričali smo malo o ekipi, popričali smo o Pixi, o Savezu. Veruješ da idemo na evropsko, mislim, ja ne znam kako, da. Pogotovo sad sa šest bodova da ne odemo. Da li vidiš, da li misliš da na tom evropskom Pixi može da kroz seriju ovih utakmica napokon ponovo vrati pre svega to samopouzdanje u igračima i da li možemo da napokon na nekom velikom na velikoj smotri prođemo u grupu? Evo, daću ti dva odgovora. Prvi mislim da s Pixijem ne, drugi mislim da sa bilo kojim trenerom ja se ne nadam. A ja prvo da ti obrazložim prvo. Prvi odgovor. Ja mislim da je, nažalost, ne samo zbog nastupa reprezentacije na svjetskom prvenstvu, ne samo zbog Pixijevih kontradiktornih izjava, ono smo pričali na početku, znaš, ono, jedan Dragan je ušao u avion, da, drugi je izašao. Bilo je nespretnih izjava, slažem se. Tako je. I naravno sve ove izjave sada, u ovim kvalifikacijama. Ja mislim da izbog onog što se desilo na prvenstvu, ona priča Vlahović, Rajkovićeva žena, povrede Vlahović. Znači, ti se sjećaš kao Vlahović povređen, kao igra, ne igra, pa dolazi s izjavama, ono, ja nisam znao da je on povređen. Ja generalno mislim da je on izgubio slačionicu, da se tako izrazim fudbalski, mislim da je izgubio poverenje nekih boljih naših igrača. I da ovo neće biti ništa bolje. Jer ti si, ono što ti pričao na početku, kad ti naveo primjer utakmice Portugalije, e, to je nešto zašto sam se ja ponadao da je Pixi ipak, iako nema nekog trenerskog iskustva ili trenerskog znanja, jer on je vodio na Goju i vodio je timove u Kini, no, Guangzhou Evergrande. Svi mi želili trenere koji su vodili Borussiju Dortmund i Chelsea i reprezentaciju tu i tu. Ali mi je ta utakmica pokazala da možda je on ipak taj. Međutim, sve ovo što se desilo na prvenstvu i ovo što smo vidjeli u ove dve kvalifikacije utakmice meni govori da jednostavno njega fudbaleri ne gledaju više na način na koji su ga gledali. Da nema te borbe, da nema te žustrine, da nema te želje. Mi ćemo se plasirati na ovo evropsko prvenstvo. Jer, kao što si rekao i kao što smo svi mi pričali, sramota bi bila, on stvarno ugasi bukvalno fudbal u Srbiji. Pogodno posle 6 bodova, mislim. Ugasi reprezentaciju, ne znam stvarno šta može se desiti, ono, smak sveta bukvalno da se ne plasiramo, zaista. Ali ja mislim da mi sa Pixijem ne bi tamo mogli ništa da ostvarimo. E sad, drugi moj odgovor je, čak i da dođe neko drugi, možda bi imali više šanse, ali ja se ne nadam. Zašto se ne dam? Zato što sam se opekao mnogo puta, kao i svi mi. I sad ću ti navesti jedan primjer. Pred Eurobasket prošle godine. Uh-huh. Vidi, ja sam neko ko najviše na svetu voli fudbal. Ne mislim ono u pogledu svih ljudi sveta, nego ja najviše od svih sportova volim fudbal. Morao sam se loše izrazio, čisto me neko pogrešno ne razume. Fudbal je moj sport. Ja sam neko koji je trenirao futbol, koji ceo život planira se bavi futbolom, prvenstveno kroz sportske medije, nadam se. Ali kada je reprezentacija u pitanju, meni je košarkaška reprezentacija uvijek bila svetinja. Apsolutno, tu se ja slažem. Uvijek bila iznad futbola. To ne mislim samo zbog uspeha ili ti neuspeha ove druge, nego zbog generalnog, to što mi predstavljamo u svetskoj košarci, prvenstveno u evropskoj. Jer mi smo tvorci praktično evropske košarke. Ali neću sada pričam o tome, imam ja svoju neku tezu. Ja bih mogao o tome još dosta. verujem, mogli bi još ovoliko pričamo samo o tom. Ali čisto da ti završim ovo, ja sam neko ko se nije nadao da ćemo mi nešto ostvariti tamo. Međutim, onda kako je se prvenstvo približavalo i kako smo odigrali onu utakmicu protiv Grčke i u kvalifikacijama i kako je vreme prolazilo, slušao. Jednostavno me taj hype naroda, ono, poveo da promeni mišljenje. Yes. I opet sam se ložio. Kakvu smo
grupu dobili i kako smo u grupi odigrali, ja sam mislio, pa to je to, mi ćemo kao 90, ono, pete da dobijemo 20, sa 20 razlike do kraja, do finala. I onda, međutim, dođe Italijani, ta Italija u smini finala i zajebujem. Slična situacija je bila i sa svetskim u fudbalu, jer ako se vodimo razumom nekim, svako bi trebao da je video Švajcarsku kao drugu reprezentaciju u toj grupi. Ne zbog imena, jer mi smo i 18 imali bolje imena od njih, ali ono što ti pričao, kontinuitet, konzistentnost reprezentacije, igrači se poznaju i naravno imaju uspehe i imaju iskustvo na prvenstvima, to je mnogo bitno. Nemaju izbore pred početak, nemaju hype. Tako je, to je ono sve što je samo ono ekstra. Da. Bukvalno šlag na nekoj odvratnoj torti. Zamisli da neko u njihovom savezu tokom svetskog prvenstva od novinara prosledi priču o kako ovaj sa ovom ženom i onom. Mislim, to može samo kod nas. Misliš da je to bilo istina? Ili da ne, naravno. Ne, mislim da je to bila podmetačina teška. Apsolutno. Ćeš ti da izgovoriš ili ja od koga je krenulo? Mislim da je Zvezdan Terzić to pokrenuo. Ne mogu da kažem sa sigurnošću jer nemam dokaze, ali zaista ako malo sednem da razmisliš... Da, simptomatično da dosta nas iz ovog sveta mislimo isto. Tako, ali druga stvar je to što smo mi na velikim prvenstvima, pogotovo svetskim, jer eto, Evropska nismo igrali 24 godine, prokleti jednostavno. Meni je Vlada Novaković čak rekao kad smo mi prvi put još prošlog leta pričali, svetsko prvenstvo 1974. u Zapadnoj Nemačkoj. Mi smo bili u grupi sa Brazilom, Škotskom i Zairom. Mi smo završili, pošto tada si imao dve grupne faze. Prva grupna i druga, kao što je na primjer u rukometu. Znaš? Da, znam, jasno. Mi smo završili na prvom mjestu u toj grupi, ispred Brazila. Otišli smo u drugu grupnu rundu i izgubili sve tri utakmice. Iako smo bili jedni od favorita za one najviše plasmane. Zašto? Zato što je meni Vlada Novaković rekao da igračima tada nije isplaćen bonus koji im je bio obećan ako ostvare to i to. I oni su naravno pobunili se, nisu htjeli da igraju, bilo ih briga. Ne možeš da se pobuniš, jednostavno psiha, mozak tako reaguje. Tako, ti si mene zajebao. Zajebao si, ja ne mogu da ja hoću, ne mogu da dam 100%. Znaš, ja sam ti pružio jednu uslugu, ti me nisi kompenzovao, ono, zašto bi ja? A posle toga smo imali, uvek je bilo nešto. Tako da, sve je to deo i reprezentacije i našeg fudbala i dok se... Ne samo naš fudbal iz korena, nego dok se i sportski mediji prvo ne promene, neće biti drastičnih promjena. Jer ako se sportski mediji promene, ako oni promene pristup, kako izveštavaju o reprezentaciji, o našim klubovima, o našim igračima, javno mnjenje će se promeniti. Mi ćemo imati mnogo realnije očekivanja. Mi ćemo imati dosta pozitivnijeg pristupa samoj reprezentaciji klubovima. Taj odnos ne bi bio toliko toksičan. Ne bi bilo te situacije ili idemo da osvojimo svetsko prvenstvo, ili smo najgora reprezentacija. Ma kakva reprezentacija, to je to. To je još jedna od onih odlika našeg naroda. Mi nemamo tu sredinu. Znači mi idemo iz ekstrema u ekstrem. Ili smo najbolji i najveći na svetu, ili smo najgori na svetu. Yes. Boga mi, vidjet ćemo, ajde, pratit ćemo reprezentaciju, svakako, eto, ljudi koji ste ostali do kraja, Adriatic podcast, obavezno, postavite link, naravno, i u opisu, ali eto, ukucajte, Adriatic sa K, je li tako? Tako je. Da ne bude Adriatic, tako da, eto, Mare, hvala ti puno, mislim da smo zaista lepo prodiskutovali. Ono što je meni jako bitno je da iz ovog razgovora izlazim pametniji. Ovdje ima jedno 2-3 znaka pitanja koje ću sad sebi da postavljam u narednih par dana. Tako da, eto, hvala ti još jednom, pa vidimo se nekom drugom prilikom. Mare, hvala tebi, druže, na ovom pozivu. Ovo je meni bilo, da kažem, prvo gostovanje. Super, ne samo kod tebe, nego generalno nikome do sada nije zvao. Tako da, hvala ti, stvarno mi je bilo lepo. Mogu da pričam o ovom još 5 sati. Ajde, ako mogu, čisto da iskoristim još jednom, da ti ukradem prostor i publiku.
da ono, zamolim, da pitam ljude, da ih pozovem ukoliko hoće da i voljni su da zaprate eto moj, naš kanal, kao što reče Mare, Adriatic Podcast na YouTube-u. Mare će vjerojatno ostaviti ono, linkove ka našim društvenim mrežama u opisu ispod, tako da ono, bacite pogled. Mi ćemo utorak raditi live stream posle četvrtfinalnih utakmica Lige šampiona. Nećete moći da čujete dosta ono, zanimljivih informacija, neke inicijalne utiske, analize, predikcije. Tako da, to je to što tiče mene. Mare, legendo, hvala ti još jednom na pozivu, hvala na razgovoru. Pa kao što smo rekli, ono, prvi od mnogih. Jasno. Ljudi, hvala na gledanju, vidimo se i pozdrav. Pozdrav svima.